online kladionica victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla, nalazimo se u Beogradskoj štab Kaveni gde je upravo završen istorijski Combat Fight Week gde smo gledali, imamo svetsko prvenstvo i Brave 69. Sa mnom je čovek koji nam je sve to omogućio, slobodno možemo reći, predsednik MMA Saveza, gospodin Luka Nikolić. Pozdrav Luka i dobro nam došao i hvala ti na svemu što si radio. Hvala na lepim rečima, kao što vidiš navijalo se jako ozbiljno. Vidi se po glasu. I vidi se po glasu, ali mnogo stvari tu je uticalo, puno umora, rada i svega, ali isplatilo se. Puna Beogradska arena za ovakav je sport je u stvari kruna svega što se radilo. Tako da, presrećan sam. Koliko sam bio skeptičan i da li je pravi trenutak, da možda moramo još malo da sačekamo. Ne, pravi je trenutak, najbolji fight card, definitivno. Ja bih volao da napravimo nešto bolje od ovoga, ali stvarno moram da se namučim ovaj put. Da ne najavljam neke sledeće turnire, ali jedan ozbiljan nivo smo dostigli i sad ga treba prevazići. Eto, to je to. Slažem se, Beograd je bio domaćin svetske regionalne scene, to gledali smo svetsko imamo prvenstvo gde je po prvi put nastupila reprezentacija Srbije, gde smo osvojili jednu zlatu i tri bronzane medalje, gde smo se našli u pet najboljih reprezentacije, pomrsili račune mnogim velikim MMA silama. Koliko si ponosan na momke i devojke? Pre ponosan, znači da radimo pravi posao. Čim imaš takve rezultate na svetskom prvenstvu, možeš čemu da se nadaš u stvari. Imaš jedno zlato, kad kažem imaš, imamo svi mi. Svi koji, cela zemlja ima zlato, cela zemlja ima bronze. Tako da sam prezadovoljan, preponosan sam na momke, znači da radimo dobar posao, da ćemo nastaviti da se razvijamo. I ovo je samo još jedan dobar početak za nešto mnogo veće. Za kratko vreme, koliko si predsednik Saveza, uspeo si da klince sa tatamija, gde su takmičili, staviš ispred velike svetske pozornice i njima svima to mnogo znači. Mnogo je urađeno za MMA u zadnjih godinu, dve. Tvoj komentar na sve to. Koliko je bilo teško to sve uraditi? Da ne bude, izvišno ti upadam u reč, da ne bude da ja sada hvalim rad i trud Saveza, ali ovo je neverovatno. Ovo stvarno što sam radio u ovih dve godine, po meni nismo mogli da sanjamo, sanjali smo, ali da će to stvarno biti realizovano, da sad možemo da pričamo posle ovakvog jednog eventa, posle pure Beogradske arene, nisam bio 100% siguran. Išli smo ka tome, ali na kraju se stvarno sve ispostavilo da je vredelo. Eto, to je najbitnije, da sve ovo vredi, da ljudi imaju interesovanja, da momci će ulaziti u nove klubove, da će novi klubovi da se stvaraju. Znači, razvoj sporta je definitivno sada krenuo. Slažem se. Tako da očekujem stvarno od sledeće godine mnogo više, sada da ne bude da ja najavljam neke sledeće turnire, ali interesovanje je veliko, pokazali smo se da znamo da odradimo posao, 7 dana borenja nije mali posao, to je najveći posao, velika razlika od jednog dana, jedne noći i velika razlika od 7 dana borenja, kao što si vidio, 140 borbi smo imali na dan. To je prosto neverovatno da smo izgurali sve to bez nekih većih problema. Tako ponosan sam na federaciju, na zemlju, na ljude, na ovaj prvi tim što ih ja nazivam, profesionalce naše. Stvarno preponosan na celu ekipu ljudi. Koliko ti znači što si dobio tu čast i priliku i ti i Republika Srbija da prvo MMA svetsko prvenstvo u Evropi bude upravo u Beogradu? Nema, piše se istorija, to je to. Definitivno smo ušli u knjige ovog sporta. Stavili smo stvarno visoke, to se kaže, stvarno smo zadali jedan domaći, mogu tako žargonski da se izrazim. I bit će jako teško da neko ovo prevazići. Tako da ovako, baš ono, ali opet nije da ću sada da se zadovoljim na tome, završili smo veliki posao, ali ja mislim da ćemo napraviti još veći. UFC Beograd, koliko je blizu, koliko je daleko? Evo, ovaj događaj meni pokazuje da on ima smisla. Znači, Beogradska arena je bila puna, ja očekujem UFC, neću da najavljam ništa, ali radit ću na tome da budu naredne dve godine. Pa ćemo da vidimo kako će to ispasti. Sve do sada što sam planirao sam, hvala Bogu, uspeo. Ali nadam se da ovde neće proklizati. Što kaže Darko, uzeo sam najvećeg protivnika da pred domaćom publikom, tako ja isto kažem, mislim da je veliki zalogaj. Ne kažem da je nemoguće, šta više, mislim da je jako moguće, da je jako blizu. Za kraj da prokomentarišemo Brave 69. Nažalost, samo je Aleksandar Ilić pobedio srpskih boraca, Terzić i Stošić nisu uspeli, ali i pored toga položili su sve od sebe, publika ih je nagradila aplauzima, stvarno, eto, prvi put u Beogradu da vidimo ovoliko ljudi na jednom mjestu, kad govorimo o MMA-u.
Slažem se. Da, jako, težak moment za mene privatno. Ja i Darko smo klubski drugovi jako dugo, krenući od vrha, pa da kažem od vrha, od pretposlednje borbe. Jako mi je teško to sve palo, ja sam mislio gotovo da je pobedio. I bio sam ubeđen u njegovu pobedu. Eto, to je sport. To je sport. Ovaj sport gladijatorski koji ne možeš uopšte da predvidiš. Ne igramo se 90 minuta, igramo se koliko jedan ili drugi odlučimo. Prošlo je to što je prošlo, nažalost on je pao, ne znam, toliko mi je teško to sve palo da ne mogu da pričam uopšte o tome. Šok je bio. Šok, jer gotovo, ja sam vidio kako on odačno sam znao njegovi ritam i sve. Opet kažem, jako sam i nekako mi je to bilo najteži poraz, ali idemo dalje, Ilić je pobedio, što je velika stvar. Mogu da ti kažem da sam se iznenadio za protivnika, koliko je tvrd, kao šta je sve primio i je stajao na nogama. Svaka čast jednom i drugom. Sad sam baš malo sa njim razgovarao, stvarno odlični, svi su mečevi bili odlični. I za Terzića, mislim da je taj udarac presudio kad je on krenuo obaranje, da ga je on poljuljao i već ga izbaci iz koloseka, nažalost. Svi momci nisu ubirali protivnike, nego su dobili stvarno, što ja kažem... Nisu maženi, što bi se rekao, žarbački. Da, dobili su stvarno ono, ozbiljan jedan challenge, što ja kažem, baš je bilo teško za svakoga, da smo imali 3 od 3, sve bi bilo, ali takav je sport, eto, šta da radim, idemo dalje. I bolje ovako, da je bilo 3 od 3, rekli bi da smo namestili našima do pobede, tako da... A puno ljudi misle da mešaju sa kečevima i tako da kažem, mešaju, kao je svi stvarno tako, ovo je pokazati da je ovo sve stvarno tako, jako je teško biti tamo, meni kad sedim pored oktagona je... Stresno, kamo li kad... Jako stresno, ne mogu zamislim njima unutra, mislim svaka čast momcima i stvarno niko se nije obrukao u bilo kom trenutku. Ovo je stvarno, i stvarno sam preponosan na sve nas. Svaka čast na tome. Hvala ti Luka puno na intervju, ne bi te više zadržavao. Pripremit ću jedan podcast da ćemo malo detaljnije pričati o svemu. Tebi čestam još jednom na neverovatnom uspehu koji si radio za srpski MMA, što si doveo imao svetsko prvenstvo, Brave organizaciju, stavio Beograd na svetsku MMA mapu. Hvala ti na tome i nadamo se da nećeš ovde stati, nego da ćeš nastaviti samo jače. Hvala vama. Vidimo se. Hvala puno svima vama koji ste pratili ovaj intervju. Podržite rad MMA saveza i Luku Nikolića na društvenim mrežama. Mi se vidimo jako brzo sa novim gostima. Odavde se odjavljujemo iz beogradske štab arene. Sportski pozdrav.